arrivi per la parte o Rači, o turistička organizacija Rača, organizator Davor Timotijević sa kolegama, prijateljima, dobri DJ, pustim muziku kao što čujete, ali čekamo još da se dođe narod. Evo, tu je i glavna voditeljka. Evo, vidite i dečka koji prva liga, kaže, prva liga, to. Znači, sviđa im se, sviđa im se. Sada malo. Rača, Ibiza, Parti, Pena. Šta vam kažem, deca vole Penu. Ovo je škola Karađorđe. I dvorište normalno tu. Pera Parti, Karibi, Paraćin, organizator ove lepe žurkice, da kažem žurkice, Davoru Timotijeviću, koji se pobrinuo za ovakav lep provod mladih u Rači. Vidimo se.